Centar za umetničku igru Srna organizuje koncert pod nazivom Zimske čarolije koji će biti održan 30. januara u Centru za kulturu u Lazarevcu. O nastupima devojčica uzrasta od 3 do 15 godina govorila je koreografkinja ove škole Anđelika Jovanović. Tu ćemo prikazati šta su deca sve uradila tokom jeseni i zime. Takođe, naši gosti će biti i hor Centra za kulturu Lazarevac, koji će isto otpevati dečije zimske pesmice. Na kraju planiramo jednu završnicu gde ćemo svi zajedno igrati i plesati. Tu pozivamo i publiku da nam se pridruži. Takođe, pozivamo ih ovom prilikom da dođu na koncert i uživaju zajedno sa nama. Posle koncerta plana imamo takmičenje Dance Zone koji organizuje naši drugari iz Kolusa. Mi ćemo im se pridružiti i takmičiti se i eto, nadamo se jednoj novoj, uspešnoj, lepoj sezoni. Male balerine ovom prilikom predstavit će se sa oko 20 koreografija koje su izvodile na takmičenjima u prethodnoj sezoni.